I pozdrav svima drugari, Strabano ovde, dobrodošli u novu epizodu Uzgred i posljednju epizodu u ovoj sezoni karijere sa Valencijom. Kao što ste vidjeli u prošloj epizodi ljudi, uzeli smo dva neverovatno velika i važna trofeja, Kup Španije i Ligu naravno. Znači već imamo duplu krunu sigurnu, da li ćemo moći treći trofej da uzmemo, igramo danas protiv Bayern Minhena u Ligi šampiona. Kao što vidite, Aguero je kod njih trenutno najbolji strelac, Benzema i dalje. Veoma je efikasan i u ligi je najbolji strelac Benzema, ali prati ih Aubameyang onako krišom, pa ćemo vidjeti može li se ta lista promeniti. Igramo protiv Bayerna, ljudi, finale, još ja nisam došao do njih. Dobio sam 1.600.000 za osvajanje kupa, to sam htio da vam pokažem. Imam 25 miliona, ali to nećemo moći da iskoristimo. Ugovore sam gledao, čisto da vidimo da li nekom ističe ili ne. De Paulu ne ističe, ali on je onako najbliži. Mislim da neće biti problema da mu sad produžavam, mogu, ali svi su na 3 i više godina, tako da nema potrebe ni to nikome da produžavam. Mada možda sam mogao Royce da vidim koliko bi on tražio. Ništa, on istu platu želi. Tako da što da mu ne produžim, 200.000 samo će nam iz budžeta otići i to je to ljudi. Sve ostalo nema potrebe, da vidimo da li neko ima Parehu možemo, on je odbio kontrakt, ne znam iz kog razloga. Nije siguran da li će ostati ili ne, ja ću probati još jednom, daću mu evo 220.000, mogu to da priuštim, krucijalan first team player naravno. I ljudi, Parejo i dalje nešto ne želi ugovor, dalje nije zadovoljan, kaže, dvoumi se da li će otići iz kluba ili će ostati, ništa nije još odlučeno, ali nije to nikakva opasnost, mislim da će on ostati, nema tu nikakvih problema, samo u ovom trenutku ne želi da produži ugovor, mi to nećemo navaljivati, Royce je prihvatio. Imamo konferencije, to ne radim nikad, mada možemo nekad odraditi radi fore. I ljudi, Bayern München, šta reći, da li početi da plačemo pre vremena ili da plačemo posle, mada mi smo isto jaki, nema potrebe da se plašimo, idemo da vidimo to, da vidimo kakav je Bayern. Mislim da su ostali bez nekih igrača, ali imaju neke nova imena. Neuer je i dalje tu, ne smijem i da, aj joj, 93. Neuer je 93 ljudi, ne znam šta reći, Sergio Aguero koji je tu, koji je drugi strelac u Ligi šampiona, 28 godina, 88 rejtovan, 5 asistencija ima, imaju Kingsley Komana ljudi, veoma kvalitetan igrač, mi za cijelom sad vratiti u Juventus da mu ističe pozajmica. Thomas Müller je tu sa 6 asistencija ljudi, ubica, znači veoma kvalitetan igrač, Robben je tu. I on i dalje 90 rejtovan s 33 godine, znači mogli smo ga imati za dž. Vidjet ću što. Gareth Bale je tu, ljudi, koji je 89 rejtovan. Frank Ribery je i dalje tu. On je 86 rejtovan, što je vrlo zanimljivo, s obzirom da ima 34 godine, nije previše opao, i dalje je brz. Znači veoma onako ekipa, Vidal, Gundogan, Thiago, Enzo Perez, legenda ljudi, on je tu. Ako im zapne, uvek može da uleti. Hojbjerg, Xabi Alonso, kuku meni, pogledajte tu brzinu, 15 acceleration, 15 sprint speed, pa da li je moguće, ljudi, ovo još nisam video da postoji, da kod njemu u startu, nemoguće da je toliko sporo, to jest da je toliko opao, nije sigurno ispod 30-40 u startu, znači on je opao, nemoguće, znači baš, doduše dosta je opao. On je 80 nešto rejtovan, sad je 77. Lam je i dalje tu, mašinica, Rafinha, Benatia, Bernat Mali je tu, on je brz, kako li se on razvio, Martinez, Boateng, Bad Stuber. I to je to ljudi, znači imaju i dalje jako ekipu, fale im tu, Lewandowski, Gece, gdje li je Gece otišao? Douglas Costa očigledno, on je prešao kod nas. Ne mogu da se setim da li sam nekoga još propustio, ali nemaju Alabu, naravno on je u Juventusu gde nikad ne pređe, verovatno što on nikad ne pređe u karijeri u Juventusu, na FIFA 16, nikad nije prešao u Juventus, verovatno nije ni prešao u Juventus. I evo nas ljudi, izaći ćemo sa istom formacijom, samo što umjesto Matića Parejo će preći malo nazad, a
Halilović će biti na mestu Pareha, izlazimo sa maltene najjačom ekipom, Matip, Mustafi, Gaja, Bellerin, Alves, Costa, Royce, Halilović, Aubameyang i Lionel Messi, ljudi, igramo protiv Bayerna, veoma je teško da ćemo nešto ostvariti ovde, male su šanse, ali nećemo odustati, igramo naravno na Legendary i idemo na Bayern. I evo nas ljudi na Old Traffordu, finale Lige šampiona, šta reći, došli smo na vrh, da li možemo da se popnemo do taj vrh, ljudi, vidjet ćemo sada, Bayern München nam je protivnik, prošle sezone smo uzeli Ligu Evrope, ove sezone, znači, trofeji samo se nižu, da li ćemo uspjeti, kao što vidite, Bayern je izbacio Atletico u polufinalu, ne, to smo bili, da, Bayern je izbacio, mi smo izbacili Real, da vidimo časom i sastav, ljudi, odlična atmosfera. Da, Gareth Bale za 84 miliona i Aguero za 75, ništa, tako, dobro, mi imamo Messija, ljudi, šta reći. Uf, ovo će da bude jako, jako napeto, ne obećavam dobru utakmicu jer će biti jako onako oprezno i svaka šansa će se gledati da se iskoristi. Tu je Aguero, vidimo ga, tu je Thomas Müller. Bit će ovo, ljudi. Evo našeg sastava, to smo vidjeli već, taktika sve je tu. Odbrana nam je, možemo reći, najtanja po ocenama, ali kako igraju, ne bih rekao da su baš tako tanki. Što se tiče Bayern Minhena, i to ćemo sada da vidimo. Neuer, Martinez, Boateng, Benatia, čudna taktika će igla biti. Da, s tri igraju pozadi, ljudi. Lam, Rode, Vidal, Miller, Bernat, Bale i Sergio Aguero. Nema ni Robena, ni Riberija, što je vrlo iznenađujuće, ali svejedno su veoma jaki. Neuer je na golu, ljudi, znamo kako je mučno njemu dati gol. Idemo sada polako, prepustit ćemo Bayernu posjed i sve to što ide uz to, jer oni će da čuvaju verovatno dobro loptu, a mi ćemo da čekamo neku kontru. Evo prilike i prostora, Messi! Messi može da prođe, otvorio nam se Aubameyang! Aubameyang! Aubameyang, penal! Penal, ljudi, u šestom minutu! Da li je moguće, kakav početak meča? Kakav početak, da li je realno žuti karton za Javi Martineza, moglo je biti i gore, ali penal imamo. Prosto neverovatno, dobro se otvorio Aubameyang, prošao je da vidimo da li će prikazati uopšte nešto. Zar u šestom minutu, zakasnio je, nema tu diskusije. Da li je preoštro bilo, ne znam, vi presudite, ljudi, ali dobijamo penal protiv Bayern Minhena. I Messi ima priliku da pokaže Neueru još jedan put. Ajmo, Lionele. Messi! Pogađa stranu Neuer, ali Lionel je isuviše dobro šutao. Odlična plasirka. Malo ispod prečke. Prebacio je Neuera. I 1-0, ljudi, da li je moguće? Da li je moguće? Ja ne znam. Nisam mogao da sanjam ovakav početak. Ajmo da vidimo sada. Ja ću staviti malo na defensiv. Za svaki slučaj, jer sada tek počinje veselo. Opasno je, Alves mašino, znači ućutao sam se jer... ovo je bio dar mar, ljudi. Bernat nam je napravio belaj i Alves je skinuo zicer, neverovatno kakva intervencija. Da je bio neko drugi s boljim šutem, teško da bi ovo mogla se odbrani, ali Bayern je počeo svoju priču. Treba očekivati dosta napada sada od njih. Miller, pa pokri. Bravo bre, Matip. Bravo mašino. Dobar centar šut na Matipa. Spušta Matip i jaj, Aubameyang. Dobra šansa, ne bi ono išlo u gol, ali se odbilo, čini mi se, od Boatenga uzmi. Jaj. Nije dobro, ljudi, mnogo prostora sada. Mustafi će valjda stići ovde. Miller. Ne valja. A nemoj mi ovakve, to vam je, ljudi, Bayern München, bukvalno niš čega možete da očekujete gol, Miller s jedne strane na drugu i to je to. Kakav centar šut, zakasnio je, da li je Gaja bio ili ko je već, mislim da je Gaja. I Aguero pokazuje zašto je jedan od najboljih. Šteta, ljudi, malo sam se uživeo, malo sam mislio da ću dati drugi gol Bayernu sada, ali hladan tuš.
Bale je tu, ne treba izlačiti odbrambene igrače. Nije dobro, ne daj! Ne daj ni malo prostora. 1-1 ljudi, prvo poluvreme. Kao što vidite, Bayern je polako preuzeo kontrolu nad utakmicom, bili smo bolji prvih, ne znam nija, prvu polovinu, prvo poluvremena tako reći. Pa je počeo polako Bayern svoju igru. Sada će biti sve teže, ali imamo kvaliteta da ponovo povedemo. Tako je, Pareha nemoj. Pareho može za Aubameyanga, može, Aubameyang se otvorio, Aubameyang prolazi, imali faula. Aubameyang, Aubameyang prečka, ajde, Pareho, joj, iznenada šansa nam se stvorila, neverovatno, iz teške pozicije, Pareho, jao. Gaja, odličan, Gaja. Imamo Halilovića za Aubameyanga, Aubameyang na prvu, Aubameyang! Tako je, mašino moja! Kako se odlično otvorio, kako pravovremen pas Halilovića. To je to ljudi, samo taj mali prostor je trebao, pogledajte ovu sjajnu kombinaciju. Iz kakve pozicije je Aubameyang šutirao, prosto neverovatno, pogledajte ovo. Vrhovima prstiju je zakačio, Neuer je savladan, 2-1 ljudi u 70 nekom minutu, vreme je da se branimo. Royce! Imamo ih sada ljudi, otvorili su se. Prilika sada za kontru, Aubameyang se otvara, ide Aubameyang, brži je od Martineza naravno, ali je jako umoran Aubameyang. Koga imamo na drugoj strani? Imamo Kostu. Evo možda prilike. Douglas Costa. Zalama Douglas. Douglas Costa Halilovi! Slučajno sam lobovao u trenutku menjanja kad sam menjao igrača. Jao, da li je moguće? Ovo je bio lob, ljudi, da znate. Šteta imao je Halilović. Neverovatnu šansu da potvrdim ovu pobedu. Ništa još nisam menjao, ljudi, što je možda greška. 3 minuta je produženo, ljudi, evo prostora, sada ponovo za Millera, ovo nikako nije dobro. Priđi bre, neko zatvori, zatvori bre, pa zatvori, kako su došli do ove šanse, nije mi jasno. Boateng u 90 neko minutu je imao zicer, ljudi. Da li je gotovo, ima još ovde, izbićemo, nećemo da rizikujemo. I gotovo je, ljudi, uzeli smo Ligu šampiona. Gotovo je! Samo da pijem malo vode, ljudi. Gotovo je, još jedna titula je naša. Da li smo imali sreće ili nismo, ne znam, ali bili smo jako dobri. Parirali smo Bayernu i ne može se reći da je nezasluženo. Kakva tekma je bila. Očekivao sam mnogo dosadniju utakmicu, ali je bilo jako uzbudljivo i napeto. Liga šampiona je naša, ljudi, posle druge sezone već. Kakvu ekipu smo stvorili i Pareho sa sve kilom će da diže ponovo pehar. Pareho kapiten naš. Ne brinem se, produžit će on ugovor jer je on legenda kluba, ljudi. Sjajni Pareho, Liga šampiona je naša. I tako je! Potpuno zaslužen trofej, ljudi, sjajna sezona je bila. Odlično smo se borili, prošli iz grupe, izbacili neke veoma jake protivnike od PSG-a, Manchester City-a, pa Real Madrid i na kraju Bayern München. Ljudi, znači, pobedili smo sve top ekipe. Nije da smo imali sreće u žrebu i da smo prolazili na lake protivnike, već naprotiv, pobedili smo najbolje da bi bili najbolji i to se pokazalo. Zaslužen trofej bez razmišljanja. I to je to, ljudi, pokazali smo da smo najbolji, zaista i po statistici možemo reći, osim što je Bayern držao više loptu,
Nekako su mi preblago ušli u ovaj meč, možda i penal malo uticao na to, ali zaista neverovatno. Halilović igrač utakmice zaista jeste bio, ljudi, delio je izvanredno neke lopte, imao je 100% šansu da potvrdi to, ali ne, moja greška je bila što sam lobovao. Aubameyang jedan gol, Lionel Messi jedan gol, zaista su bili u napadu izvanredni. Matip je odigrao životinski, blokirao je neke dobre udarce, Parejo je bio solidan na toj poziciji. Bez Matića smo uspeli da pobedimo ovo, ljudi, evo nama još para u budžet, ljudi, s kojima ne znamo šta ćemo da radimo. I uspeli smo, ljudi, završili smo ovu neverovatnu sezonu, imamo sada trening, možemo da treniramo nekog novog. Sternberg mi je na čekanju već duže vreme, samo tri napadača mi imamo što se tiče vingera, da vidimo koga možemo, imamo i Banje za Munira. Ova zelena strelica, ako nisam spominjao, znači da oni dalje imaju, da su i dalje promising igrači, da su veliki, da su onako potencijal, znači brže će im ocene rasti nego od ovih što nemaju, na primjer. Imamo tu Kivomiju, imamo Bolija, šteta za Bolija, on je mogao malo više da napreduje, ali ne možemo da stignemo sve da treniramo. Vidim, Nir je blizu 78. Halilović sve čekamo da njega da počnemo da treniramo, ali sve mu sudeći bit će od sljedeće sezone. Da vidimo koga možemo, Loptuščika smo trenirali, Gomes je blizu 83. Stenberg, znači njega bi morali malo, pa Bianchi ja ćemo ostaviti za sljedeću sezonu, Sanchez će ići na pozajmicu. Šule jako sporo raste, on više nema onu promising karticu. I što se tiče bekova, Bellerin i dalje ima, kao i Cancelo. Čudi me da Gaja nema, s obzirom da ima 22 godine, ali on je već 84 rejtovan. I što se tiče golmana, to je to. Tako da ćemo sada malo Stenberga, on je prvi došao iz ovoga Leverkusena, čini mi se. Tako da ćemo njemu malo par ocjena da poboljšamo. I evo, ljudi, stavio sam mu sve ove bitne ocjene što treba, dribbling za odbranu da bude dobar pas, dug i kratak, i da, u napadu da bude malo bolji. Jako su mu loše ocjene, ali verujem da će to da ide brzo, sad ćemo da vidimo. Imamo nekoliko nedelja da istreniramo, malo ćemo i na početku sljedeće sezone, da ga naučemo bar na 65-6, pa možemo na nekog drugog i sve tako. I eto, ljudi, završili smo i ovu sezonu. Sada možemo da se posvetimo onome čemu vi najviše, što ono što vi najviše volite, a to je statistika, squad report i ostalo. Idemo ljudi redom da vidimo šta se dešavalo u ligi. Znamo svi, vidjeli smo tabelu i tako dalje, ko je ispao, ko ne. Vidjet ćemo naravno i ostale tabele, vidjet ćemo ko je u ostalim ligama, ko nam je ušao za sljedeću sezonu, ko se kvalifikovao. Što se tiče golova, da vidimo. Prvi je Benzema bio, vidi ga, ovaj Tiga Hadu i Duini se uvalio na drugo mjesto, on je 18 golova imao, pa je bio Aubameyang sa 17, Fekir sa 17, Royce sa 16, imali smo dva vrlo efikasna igrača, pogotovo me Royce iznenadio što se našao tako visoko, uopšte nisam obratio pažnju da je on dao toliko golova, ljudi. I Messi se popeo, ne zaboravite, on kad je došao kod nas, on je imao 0 golova u ligi, što je bilo šokantno. Znači, dao je 11 golova od kad je došao, za samu polusezonu nije to ni mnogo, ali opet znači dosta. Dole niže koga smo imali, nismo imali više nikoga. Što se tiče asistencija, nismo imali baš najviše onako nekog da se izdvaja. Halilović nam je najbolji asistent u ligi, što je vrlo zanimljivo. Tu je Royce, Aubameyang i naravno Parejo, oni su zaista bili onako vrlo korisni igrači. I što se toga tiče, clean sheet, naravno, bio je Alves, najviše puta je sačuvao mrežu, nije se mnogo odvojio, ali opet je prvi sa 14 sačuvanih mreža. Od koliko kola? 38, ako se ne varam, 38 kola, znači moglo je to malo bolje da bude, bar na 20, to bi bilo jako zanimljivo. Mada i Moreira je branio dve tekme, imao je dve sačuvane mreže, to jest ne znam da li je dve tekme, ali više tekme možda branio. Tako da Alves je dobro prošao što se toga tiče. Žuti kartoni, pa ništa specijalno, svi smo bili onako ok i pošteni, osim kad smo simulirali tekme, tad smo dobijali bez veze žute i crvene, i ovdje nemamo nikoga, što je jako zanimljivo. I to je to što se tiče lige. Kup Španije, ljudi, koji smo osvojili također, imali smo onako, Boli je bio 6 i sa 3 gola, oni Aubameyang su po 6, 3 gola dali.
što je zanimljivo također. Messi je pratio tu sad dva, izvinjavam se, i nemamo više nikoga asistencije, nemamo asistenata, imamo Depola sa dve asistencije, nismo se baš trudili tu nešto, Messi jednu i to je to, clean sheet, Alves ponovo, četiri sačuvane mreže, što je odlično, i Moreira ponovo sa dve. Moreira će biti jedan klasan golman, ljudi, što je dobro, žuti kartona nismo imali, ne, i crveni također nismo imali. Gdje ono najzanimljivije, Liga šampiona, ljudi, Aguero je uspio da bude prvi strelac, dao je nama gol, Aubameyang je uzvratio, ali da je bar dao još jedan, izjednačio bi se na toj listi. Messi je ispratio sa 5 golova također, što je zanimljivo. I nemamo više nikoga, čini mi se. Nemamo, znači Aubameyang imao ubistvo sezonu. Što se tiče asistencija, većinom svi su iz Bayerna. Kosta nam je tu prvi, on, to je 10. ali je prvi naš najbolji sa 3 asistencije. I tu nemamo više nikoga. Ponovo Alves clean sheet, 8 je imao u Ligi šampiona, što je neverovatno. Znači, lik je ubica, znači nisam skoro imao tako dobrog golmana da ga koristim, ljudi, zaista svaka preporuka, još uvijek je u fazi razvoja, može on još da se razvije, tako da što se tiče golmana mi smo mirni. Žuti kartoni, čekaj da nije Moreira imao što tu, samo malo, nije, ne znam da li branio, žuti kartona nemamo, da vidim. Ne, crveni, imali smo jedan, da, Matić kad je bez veze pokosio protiv Manchester City-a, i to je to. Evo, koga zanima u Ligi Evrope, vidjet ćemo i tabelu na brzinu. Ligu Evrope, Manchester je bio u Ligi Evrope, 9 golova Runija, vjerojatno su oni osvojili najbolji strelac, a Pereira iz Manchestera najbolji asistent. Baš ću pogledam tog Pereiru, da li se razvio. Evo, koga zanima Liga Evrope, ljudi, Manchester je i jeste osvojio Ligu Evrope protiv Milana, prošli su Napoli, Bešiktaš i Ajax. Zanimljiva je Liga Evrope bila, Manchester i Milan, nekada velikani Lige šampiona, su igrali finale Lige Evrope, ali vratit će se oni, ja verujem. Schalke je bio tu, dobre ekipe su bile, kao Napoli, Schalke, Tottenham, Leverkusen, Liverpool, znači imalo je ekipa mnogo dobrih. Pa da pogledamo i ostale lige, što se tiče, ljudi, Argentina se još igra, Australija, to nas nakon ne zanima, Austrija, Salzburg, Belgija, Anderlecht, svaki godine sve isto, Chile se još igra, u Kolumbiji se igra, Dansko je osvojio Midtjylland, 69, Kopenhagen nije prvi, zamisli. U Engleskoj Chelsea, zanimljivo, Manchester City drugi, Arsenal treći, Manchester United četvrti, Sparsi, imamo Championship, Sunderland se vraća, Watford se vraća, i tu će valjda biti playoff. Da vidimo dalje, Francuska, PSG očekuju, PSG je bio neporažen u sezoni, 28 pobjeda, 10 remija, ljudi zaista su uništili onako redom. Nemačka, Bayern naravno, ali bilo neizvesno, tu je bio Leverkusen, bio je bogami i Dortmund i Schalke, kao i Mönchengladbach. Bilo jako zanimljivo, i Wolfsburg i Sulu, bilo neizvesno do kraja, Bundesliga 2 ili Zweite, Werder Bremen, kako su oni ispali, čovječe. Italija, Juventus, tu kod njih je bilo, Juventus, Milan, Lazio, Roma. Pa kao Inter 5 i A3 boda, bilo razlike 4 boda. Fiorentina, pogledajte što je to bilo, kuvanje u seriji B, Empoli, Carpi, Spezia, dobro, to je manje bitno. Koreja, preskačemo, Meksiko se igra, PSV u Holandiji, Norveška, Valerenga, Lech Poznan u Poljskoj, Portugal, Porto, Sporting Braga, očekivano, Shamrock Rovers u Irskoj, u Rusiji Zenit, Klasika, CSKA, Rubin Kazan, Saudijska Arabija, Škotska, Celtic, i evo nas u Španiji, to je naša tabela, to smo već vidjeli, da vidimo u drugoj ligi, Deportivo se vraća, ljudi, otkinuli su onako lagano, kao i Granada, a Vada Majorka, Hitafe, Cordoba i Osasuna će se boriti za to treće mjesto. Zanimljivo što se vraćaju tako jedne stare ekipe, klasične španske, ono fazo neće nam ući Ueska ili Lugo, te neke manje ekipice. Švedska, Malme, Švajcarska, Basel, Turska, Fenerbahče, ovdje se igra, River Plata, i to je ponovo smo od Argentine, ljudi, to je to što se tiče ostalih liga. I evo, ljudi, pošto smo još u maju, ja ću sačekati još malo pa da vam pokažem squad report. Nekoga ću još malo da treniram, čisto da vidimo može li neko da se poboljša, to je Stenberga, i dalje ćemo da treniramo. Da probamo da ga poboljšamo još malo. Evo ga, već je 80, već je 61, vrlo brzo će se on razvijati i to me raduje. Imamo neke poruke, da vidimo ovdje, Boli se zahvaljuje, Loftučik se zahvaljuje, Depol želi na pozajmicu, želi da igra malo više, što je razumljivo. Idemo dalje, oba, razvijamo ga još malo, kad bi do 63 došao do kraja, to bi bilo dobro. Već je 62, on će da se razvije, ljudi, kao ubica, što je vrlo dobro.
pošto on zadnji vezni, kao što vidite, odbrambeni ove stavke mu nisu baš nešto, markacija, klizeći startovi, startovi u stajanju, interception, presecanja, znači sve mu je u 50-icama, to mora brzo da se popravi, jer to nije baš za zadnjeg veznog da ima tako malo, nije baš dobro. Munir ljudi želi malo više plate, što je razumljivo, idemo da vidimo da se ne bi bunio. Munir ima veoma dobru, onako solidnu, se razvija ljudi, to je, samo vidimo gdje je Munir, kad ga ja našao, evo ga, Munir 45, sine, želiš duplo čoveče, 77 je rejtovan, što je okej, mislim da nije se mnogo razvijao ove sezone. Squad rotation, pa ajde stavit, ostaće squad rotation, možda neće prihvatiti. Da vidimo gdje smo sada, da ne zalutamo do kraja. Imamo još malo, pa ćemo na squad report. Da, kao što sam rekao, neće hteti, pošto želi veću ulogu. Ajmo da vidimo gdje si, samo da ga nađemo. Munir, evo ga, moramo mu dati important first team player, nema nam izbora. I Munir je prihvatio ugovor ljudi, idemo dalje, treniramo još malo Stenberga, već je 62, ja sam rekao da dođemo do 63, ubeđen sam da će doći, bar još jedan trening će mu trebati sigurno, možda i neće, možda ga nećemo uspjeti, ali probat ćemo sada, pri samom smo kraju, opa, ajmo da vidimo. Ljudi, šta mislite, da li treba dovoditi nekoga ili ne u sljedećoj, evo ga 63, dobro je, odlično. Već su neke ocjene 60-ice što se tiče odbrane, to, je, to me raduje. A da li nekoga dovoditi? Kad pogledam ovako celu našu ekipu, znači Matić će se oporaviti, veoma smo jaki i dobri, doći će nam Vertonghen i Hovedes što se tiče odbrane, tu će nam biti gužve, imaćemo Bellerina, dolazi nam onaj desni bek Perez, imamo Gaju i Orbana, tu smo mirni, po stranama imamo igrača, sad ne znam da li dovoditi nekoga. Mislim, stvarno, da li je potrebno, mislim, imat ćemo para, možemo uvijek dovesti nekoga, ali Ajalu planiram da stavim da bude kapiten. I stigli smo do kraja ljudi, idemo sada na ono najbolje, na squad report, da vidimo šta rade mangaši, kako su se razvijali, kako ne možete dobrzati ovo na 1.25-1.50, kako god hoćete, jer će vjerovatno da potraje. Diego Alves, odlična sezona, 60 tek mi je on nama branio ljudi, što je prosto nevjerovatno, nevjerovatno. Napredovao je 86, je rejtovan 32 godine, mislim da može još da napredo, na 87 će možda doći, 29,5 miliona, fantastičan golman. Bellerin, onako sezona, može da se kaže da je solidna, ali očekivao sam malo bolji razvoj, malo sam ga trenirao i uspjeli smo da ga navučemo na 80, vidjet ćemo sljedeće sezone kako će to biti, još uvijek je mlad, 22 godine, samo ljudi, moglo je to malo bolje, dve asistencije za Munira. Matip ljudi, 34 tekme, 25 godina, 81 rejtovan, veoma solidan igrač, bio je jako dobar na nekoliko tekmi, jako bitnik. Tako da, s obzirom da smo ga doveli za Krompirić, on je odličan. Mustafi ljudi, ok, sezonu je imao, on i dalje samo fizički se razvija. I 83 je sada rejtovan, znači fizički je ubic. Nisam vidio bolje fizički raspoređenog odbrambenog. Znači strašno, nadam se da će malo dole tehnički i mentalno da mu se razvija. 25 godina samo ima, 5 golova je dao ljudi, što je jako interesantno. Ali, ono, treba malo fizički ovaj dole da se razvija. Gaja, ljudi, njega smo trenirali, uspjeli smo na 84 da ga navučemo, odličan levi bek, znači nema šta. Fantastičan, malo oko šuta da se popravi, on bi bio idealan, čak to možemo i da mu treniramo, samo stavimo da popravlja šut i finishing i tako to, ono, ne bi trebalo mnogo vremena da dođe do 70, na primjer, tih ocena, tako da, ono, 39 utakmica, 1 gol, 3 asistencije. Matić, ljudi, kremen kamen, nema tu šta, odličan zadnji vezni, malo ga je povreda sada ova, nadam se da neće opadati zbog toga. 87 je rejtovan, 28 godina, odlično pojačanje za 47 miliona, što je po meni malo za 87 rejtovanog igrača, 6 golova, 3 asistencije, i to je prosto zapanjujuće. Douglas Costa ljudi, došao nam je iz Bayerna i već je za 2 ocene napredovao, što me jako raduje, sad je 84 rejtovan i imao je jako dobru polusezonu, tako reći, 2 gola i 5 asistencija na 21. utakmici. On je bio pod rotacijom, svugde smo ga stavljali i levo i desno i sredinu i nikad nije se ustalio do posljednjih nekoliko utakmica, tako da tek će onda pokazuje pravo znanje. Royce ljudi i dalje ne napreduje, ali Royce je Royce, 50 utakmica, 15 golova, 9 asistencija. Royce je ljudi zaista ukida ove sezone, nemam reći za njega, u odličnoj formi, kad malo još napredovao, ali nema veze, i dalje je on zver i veoma važan igrač u našem sistemu. Pa rekao i dalje je uplašen da će možda da bude zamenjen, ne znam kako će se to skloniti, to je razlog zašto nije potpisao ugovor. 47 utakmica, 5 golova, 5 asistencija, veoma važan deo naše igre i kad on igra ja mnogo lakše funkcionišem i lakše dolazim do napada i šansi kad je on samo prisutan. Lionel Messi ljudi, šta reći,
39 utakmica, 18 golova, 4 asistencije, s tim da je došao sa nulom golova kod nas. Mislim da ima u Ligi šampiona par komada, ali nešto jako malo, nije napredovao, ali ono gdje treba da opada, on tu je napredovao. Napredovao je u brzini, ljudi, što je nevjerovatno, 95 rejtovan, 104 miliona košta. Jesmo ostali bez Fegulija, jednog od mojih omiljenih igrača u ovoj karijeri, ali šta je tu je. Aubameyang, ljudi, ubica, toliko se nadavao golova da je to nevjerovatno, 51 utakmica, 29 golova, 6 asistencija, možemo reći da je najbolji igrač ove sezone Aubameyang, onako iznad konkurencije on i Royce, Messi je malo zakasnio, ali i on je onako tu blizu, znači Aubameyang, pa ostali idu ispod Royce, Matić, Messi i tako dalje, znači kako je napredovao, očekivao se će biti 84, već 84, ali prelomit će, ja mislim, uskoro to malo mu pali, rastao u driblingu, šutu, ima u brzini rastao, što isto dobro, i tek će onda nam bude koristan. Halilović, ljudi, napredovao je za jedno, ali šteta samo u mental, se razvijao, odlična sezona i za njega, 2 gola, 8 asistencija, tek će onda bude dobar, ljudi, s obzirom smo ga doveli za samo 30 miliona, ja mislim da kada ga budem stavio 3 mjeseca da trenira, to će ja bude veselo, znači ima da ga navučemo na bar 85 minimum, i to će biti jako, jako ovaj, dobro napređenje. Dakle, Coutinho, ljudi, onako kao zamjena, s obzirom smo ga doveli za samo 4 miliona, mislim da to nije loše, 73 rejtovan i dalje on može da pomogne brzije, 5 golova je dao, 3 asistencije. Loftučik, ljudi, je bio na treningu, nije se naigrao baš i tek će sada vidjeti kakav je on, pokazivaće, bacivaće malo više ove klince, da, pošto ova sezona uzeli smo trostruku krunu, da bude to malo zanimljivije sljedeće sezone, više će igrati onako malo sa rotiranim ekipama, ali Loftučik sjajno je napredovao, još možemo da ga treniramo, što je dobro, bar da ga navučemo na 76-7 do kraja sljedeće sezone. I Šula, ljudi, koji je došao kao veliki potencijal, nije se razvio ove sezone, nimalo, samo je u mental se razvijao, što je veliko razočarenje, možemo da ga treniramo, ali očekivao sam mnogo više, tako da Šule možda bude pozajmljen sljedeće sezone, s obzirom da dolaze neki igrači što se tiče odbrane, vidjet ćemo još šta ćemo tu da radimo. Onda Andre Gomes, napredovao je za 2 ocjene, vrlo koristan igrač, vrlo je dobro imati ga na klupi jednog ovakvog igrača koji možda igra na više pozicija. Da, znači on možda bude i zadnji vezni, možda bude i, mislim, ovdje ne piše, ali možda ga stavljate sredina i malo iznad, čak i levo može da igra, što je jako zanimljivo, ima dobar dik put i jako koristan igrač. 35 utakmica, 1 gol, 2 asistencije, ne buni se i to je okej. Okay. Bakali, ljudi, opet odlično je napredovao, 33 utakmica, 4 gola, 3 asistencije, kad zatreba on tu promeša nešto u ono, ali odlično napredovao, sam se razvija, veoma kvalitetan, 94 mu je balans, 93 dribbling, 92 agility, 89 acceleration, 85 speed, ball control, 89, samo šut treba da mu se poboljša, to ćemo možda i trenirati, stavit ćemo da trenira finishing i šut i bit će kompletan igrač. Dolazimo do Orbana, ljudi, jednog od omiljenih mojih igrača, već je 80 rejtovan za 2 sezone, on je napredovao 5 ocjena, počeo je sa 75, odličan u odbrani, nije brz, ali nije ni spor, znači gdje god možete ga staviti, on će odraditi posao, čak ima ocjeni da bude zadnji vezni zbog dobrog pasa i solidna kontrola lopte, znači bez problema možete ga staviti gdje god hoćete. Jelga Tim Stenberg, ljudi, on je napredovao malo i sam i malo sada sam ga ja pred kraj sezone bužnuo, on je bio 57 ili 8 kad je došao, nisam siguran, pa 58 čim je ovdje za 5 ocjena napredovao, sad je već 63, tako da bit će on veoma, veoma vruć igrač. Nastavit ću da ga treniram u sljedećoj sezoni do oktobra prilike, pa ćemo sada preći na Halilovića i tako dalje, pa ćemo vidjeti šta i kako, ali on će sigurno biti blizu 70 do kraja oktobra i moći ćemo već da ga koristimo pomalo. Guillermo Sanchez, on je Novelija, on je već počeo sam da se razvija, on će ići na pozajmicu, kao i Jacopo Bianchi, Jacopo kako god, Bianchi već se sam razvija, ali ima odlične ocjene, ljudi, on može već da se koristi, trenirat ću ga malo i tek će da bude dobar. Oulare, ljudi, zahvala napadač, 10 utakmica je odigrao, dao jedan gol, ali kad god sam ga ubacio, on je bio onako solidan, ne buni se, možda ode na pozajmicu on ili Coutinho na kraju, na početku sljedeće sezone, ali vidjet ću, još uvijek je mlad, bit će od njega nešto. Andre Moreira, ljudi, naš golman, odličan igrač, to jest odličan golman, uz pomoć treninga navukao sam ga na 80, na 76, znači treba ga staviti još malo na trening u sljedećoj sezoni da dođe do 80, dolazi nam onaj još jedan golman od 80, vidjet ću kakav je, tako da ne znam da li će on otići na pozajmicu ili onaj golman, ali jedan mora otići. Munir, ljudi, odličan igrač, nije napredovao puno, tek je sada izgleda počeo, ali i dalje je dobar sa 77 rejtom, 21 godinu ima samo, koristio nam je kada mi je trebao, ali dalje on slab, mora još da se razvija. I Banjac, ljudi, koji nije uspio dođe na pozajmicu, odigrao je 10 kvalitetnih mečeva, 2 asistencije je imao i veoma se dobro razvio, sada mu je porasla i cena i razmišljam se sad sa njim, dobro imati ovakvog igrača na kupi ili gdje god, možda igra na nekoliko pozicija, vidjet ću još uvijek šta ću sa njim. Kivomija, ljudi, velika nada, dalje stagnira, ali jako je mlad, potencijalna zamjena za Bolija, on može da bude, s veoma slične ocjene ima i malo je sam napredovao, ali i dalje je u planu da ga treniram, pa ćemo vidjeti. Depol, ljudi, zbog povrede izgleda malo opao, ali moramo ga poslati na pozajmicu sljedeće sezone, jer će biti jako nesrećan i dalje nesrećan, solidan igrač, ali ne znam, ne vidim kako da uđe u ekipu. Cancelo, ljudi, napredovao je za 1, što je okej, sad je 75 rejtovan, veoma kompletan igrač, znači ima svega, dribling odličan, znači on nema najbolja stavka dribling, s obzirom da je desni bek, nije brz, ali nije ni spor. Biće on dobra zamjena, ali dolazi nam ovaj Perez, pa ćemo vidjeti šta ćemo hoće, neko će ići na pozajmicu. I Ayala, legenda našeg kluba, 24 godine, što je najcrnije, on se razvija, ljudi, konstantno, nije odigrao ni sekunde, ne znam šta ću sa njim, jumping mu je 90, znači nevjerovatno. Nemam reći za njega. Boli, ljudi, 31 utakmica, 6 golova, 2 asistencije, nije baš najbolji učinak, bolji je bio prve sezone, ali primetio sam da kad igramo na Legendary, ne može tek tako sa ovakvim igračima da se prolazi, nije to isto i onda Boli je tu zaćutao, vidjet ću još šta ću sa njim.
dolazimo do pozajmljenih igrača, ljudi, Nando, koji je napredovao za 3 ocjene, vrlo se pokazao, ljudi, jako kvalitetan igrač će onda bude, vidjet ćemo još šta ćemo sa njim, može biti dobra zamjena za Kostu kad se umori ili tako nešto, ono, vidjet ćemo. Za Hibu, ljudi, koji će izgleda biti do kraja karijere kod mene, za 2 ocjene napredovao, nije se naigrao baš, ali sada 65 retovan, pa želim da isprobam, nadam se da, da se neće buniti ako ne bude igrao ili tako nešto. Ruben Vezo također nada, on je bio 77 retovan kad smo počeli, sad je 78, 23 godine, ne vidim uopšte da li će on biti, da li će se poboljšati, da li ga opet slati na pozajmicu, da li ga opet slati na pozajmicu, to ćemo da vidimo još. Dolazimo do Santi Mine koji je pozajmljen u Realu, ljudi i odigrao je više utakmica u Realu nego kod mene ikad, 12 utakmica, samo je u mentalu napredovao, velika nada, tako da on će vjerojatno ostati, a Oulare ili Coutinho će ići na pozajmicu. Esteban Baz, ljudi, prvi igrač koji je došao iz akademije kod nas, je bukno, znači mnogo je dobro napredovao i vidjet ću šta ću sa njim, da li da malo trenirati, ali imam boljih igrača trenutno iz akademije od njega, Bianchi je bolji i mlađi i bolji skill ima i Vikut, tako da vidjet ću šta ću sa Vazom, vjerojatno ide na pozajmicu. Vilalba, ljudi, njega želim da koristim, jako dobro napredovao sa 3, još kad bi malo na treningu bio, bilo bi to jako zanimljivo, već je 68 rejtovan, samo 19 godina, tako da jako zanimljiv igrač. Kartabija, ljudi, jako sličan igrač Ibanezu, on će vjerojatno otići, jednog od njih dvojice moram prodati ili će ponovo ići na pozajmicu, tako da ćemo vidjeti šta će sa njim. Salva Ruiz, od njega sam očekivao mnogo više da će da napreduje, on je u Blackburnu, nadao sam se da će biti kao Orban, nešto da će se vratiti bar sa 71-2 ocenom, a ništa od toga, vidjet ću još uvijek šta ću sa njim. I dolazimo do Joela, ljudi, koji je pozajmljen na početku prve sezone na 2 godine, nije napredovao ni malo, tako da on ide na transfer listu kad se vrati i to je to, dolazimo do Diego Alvesa ponovo. Šta reći, jako zanimljiva ekipa. Vi pišete da li dovodite nekoga ili ne, ja stvarno ne vidim potrebu. Znam da vi volite da transferi, da dovodimo igrače, ono, volim ja, naravno, to je lepota, ali stvarno smo stopili jednu dobru ekipu, koja ne znam da li možda u odbrani da dovedemo nekoga drugog klasa, ali šta ću s ostalim igračima, ja ne znam gdje ih imam tu, još nam dolaze dvojica, tako da vidjet ćemo na početku sljedeće sezone, ćemo pričati o tome. I ljudi, dobili smo nagradu kao najboljeg menadžera ove sezone. Da, znači dobili smo nagradu, što je uvijek super, i kraj sezone, došli smo do kraja, ljudi, ako smo nešto propustili, sad ćemo da vidimo neke vesti ovdje, ništa specijalno. I završavamo sezonu, da vidimo, super sezona, kaže uprava, nije moglo bolje, pa kako i može bolje, 3 trofeja smo uzeli, super sve, super, super, super. I kraj, ljudi, završili smo i drugu sezonu, što je neverovatno, dolazimo do treće sezone, mislim da će to biti finalna sezona u ovom serijalu, bliži nam se polako karijera s Arsenalom, koju isto jedva čekam da počnemo, nadam se da i vi želite što pre to da počnem, ali završit ćemo ovu karijeru dostojanstveno, postavit ću neke nove challenge za sljedeću sezonu što se tiče Valencije, to ću reći u sljedećoj epizodi, znači nešto ćemo novo, neke ciljeve imati jer smo sve osvojili u ovoj, tako da ćemo postaviti neke granice i vidjet ćemo da učinimo to naravno malo zanimljivijim. Ajmo samo da ovo učita, da vidimo šta će da kaže sada. Evo nas, ljudi, u trećoj sezoni, Transfer Market. Što se tiče kupa, žele da osvojim kup, budžet nam je 73,5 miliona i 350.000, što nije loše, ali opet kažem, ne znam da li ćemo trošiti išta. Što se tiče lige, žele da osvojimo ligu, pa dobro, sada, ljudi, su ono, stvari se promenili, sada imamo potencijal za sve, ali posle ovakve sezone uvijek je teško održati isto tako dobru sezonu i vidjet ćemo kako će to biti. I to je to, ljudi, sada treba da nam se vrate neki igrači sa pozajmica i da nam dođu ovi što smo ih doveli za dž, znači ekipa ima da nam bude krcata ovdje, pa ću vidjeti ja šta i kako u sljedećoj sezoni ću postaviti neki igrači na transfer listu, neke na pozajmicu, sve ću vam ja to pokazati. Vi dole pišite šta i kako, da li želite da bilo šta menjamo, ja mislim da je ekipa više nego kompletna. Nemojte mi pisati da dovodim nekako umjesto Pareha, Pareho će biti do kraja naš kapiten i tako će to ostati. U bilo kojoj formaciji Pareho mora igrati, tako da vidjet ćemo još tu šta će biti, rotirat ćemo ovo ono, eventualno umjesto Koste, ali tek nam je Kosta došao, Aubameyang ga neću menjati, odbranu tek ćemo da vidimo šta će biti, tako da ja ne vidim, ne znam koga da možemo da zamenimo. Ono, vi razmislite i pišite, vidjet ćemo dole šta kažu komentari, to je to. Ako ste uživali u prethodnoj epizodi, u prethodnoj sezoni i u dosadašnjoj karijeri, ljudi, ostavite veliku lajkčinu. Bili smo blizu 100. lajka na prošloj epizodi, ajmo sada 100 lajkova, ljudi, to bi bilo, ja mislim da nemam nijednu epizodu do sada sa 100 lajkova, nijedan klip nemam.
tako da bilo bi ekstra kad bi to srušili, ajmo ljudi 100 lajkova doborimo i nastavljamo vrlo brzo. Volio vas Trabano i čujemo se, pozdrav!